Draga Iva. Marija. Dragi Boško. Ćao. Draga Mnjina, kako si danas? Glavu gore junače. Probaj da se manje nerviraš. Svi imaju uspone i padove. Biće to sve okej, okay. Završit će se, samo izađi. Bori se za sebe jer samo ti možeš da se boriš za sebe. Znam da je izazovno. Ćuti i radi. Imaš pravo da imaš vreme za sebe i da radiš ono što ti voliš. Nikada ne zaboravi da tražiš sreću u malim stvarima i da veruješ u sebe. Ustani i pokreni se. Do sada si sve uradio maksimalno od sebe i kako treba. A ipak si ti sam svoja ličnost i da treba uvijek da se toga setiš. Da budeš još bolje. Pronađeš sebe ponovo. I da podigneš glas. I nemoj da se plašiš zato što je do sad sve bilo dobro pa će biti i od sada.